Pustili ste da je pištolj u rukama vašeg mališana, samo bezazlena šala. Najgora stvar je da priznaš sam sebi da jednostavno da ti je lakše neki put da čitaš novine ili knjigu, a ne da preslučiš dete ili da pereš ukakanu guzu. A ja ne bi, ja nisam htela i eto, hajdemo na izložbu. Free B92.